I pre zvanične promocije, Ostrvo Pelikana doživjelo je štampanje drugog izdanja. Samo neki od komentara nakon pročitanog romana glase. Veoma moćan, potresan i odlično napisan. Uči nas koliko je važno sagledati suštinu. Neispavana sam, ali se zahvaljujem. E sad verujem da sna nedostaje i autoru, sudi Apelacionog suda u Beogradu, čija su interesovanja i fotografija, i muzika, i logika, i književnost. Sudija Miodrag Majić ovog jutra je naš gost. I logično pričam o Ostrvu Pelikana. Gospodine Majiću, ja sam odebrao jednu muziku za početak, pošto smo mi novinari negde u neku ruku i špijuni. Samo da vidimo da li smo dobar muzički izbor napravili, pošto vi volite muziku. Još me čeka zadnje piće. Da li je Artur Dedić odličan za ovo subotnje jutro? Kako da ne, i to ste našli baš jednu od mojih omiljenih pesama, verovatno ste špionirali, ne? Špionirali smo, moram vam priznati da sam pročešljao vaš Twitter nalog od početka do današnjeg dana. E, pa dobro, ali to je novinar koji se dobro spremi, tako da svaka čast. Da li smo pogrešili kada smo rekli da je naš gost, to jeste i vi, da ste verovatno neispavani ovog jutra? Ne samo ovog jutra, ja sve manje spavam jer često ljudi pitaju odakle vremena. Vreme postoji, samo je pitanje zašto ga trošite. Ja se trudim da ga koliko je moguće disciplinovano trošim na ove oblasti koje ste neki od njih pomenuli kojima se bavim. A ako smemo procenimo, odličan vam je izbor trošenja vremena. Sad uz koju muziku je nastajalo Ostrvo Pelikana? Moram da priznam, iako sam ja često to kažem u prethodnom životu bio i muzičar, da ja obično kada pišem trudim se da isključim sve. Nisam od onih koji slušaju muziku tek tako. Tu sam isto vrlo težak čovjek. Ja muzici moram da se posvetim. Ako počne muzika, ili moram da je isključim jer mi se uopšte ne dopada, ili moram da je slušam. Ne mogu nešto između da radim. Ja nikad nisam bio onaj koji je mogao da pegla uz muziku ili da piše čak uz muziku. Znači, to je nešto s čemu morate se posvetiti. Tako da Ostrvo Pelikana je nastalo uz nekakve moje misli, nekakve ideje kada mi je potrebno da bude tišina i kad mi svi smetaju. Težak čovjek, možemo sad onda da smislimo i drugi naziv, posvećan čovjek. Tako ćemo reći. To je lepše. E sad, koliko je lepo kada vi pred same zvanične promocije romana Ostrvo Pelikana dobijete informaciju da se uveliko štampa drugo izdanje? Čak sam čuo i naredna. Naravno da to raduje čoveka. To je jedini smisao pisanja, je obraćanje čitaocima i nema preterano smisla, ma kako dobro bilo nešto što radite, ako to ne čitaju ljudi, ako ne diskutuju o tome. Bolje i da kritikuju to što radite. Bolje i da kažu, ovo mi se ništa ne sviđa, ali me je teralo da pročitam do kraja, nego da ne čitaju. Tako da da, sjajno je. Sjajno je, ja se uvijek zahvaljujem čitaocima što su mi evo po drugi, zapravo treći put postoji još jedna zbirka priča, poverovali. Jer danas je, znate, jako teško pokloniti vreme. To je najteže. Mislim, nemamo vremena, ljudi ekonomišu time. Mnogo nam stvari odvlači pažnju. Odvlači nam pažnju. Roman uvek zahteva neko vreme koje poklonite. I onda se i ja često osjećam na samarenim ako poklonim vreme nečemu što ne valja. Divno je kad čujete još da su poklonili vreme i da kažu ne smeta mi što nisam spavao, spavao. Da, to je samo jedan od komentara koji je nama upravo privukao pažnju. Znate li šta smo mi oduvek voleli? Mi oduvek volimo da zavirimo iza scene. U nečije tuđe živote, iza scene, na primjer, jedne televizijske emisije, a zamislite tek iza scene života jednog sudije, jedne novinarke i kažu da upravo Ostrvo Pelikana nam pruža tu mogućnost da vidimo šta se dešava kada se jedan sudski proces završi, sretnu se sudija i novinarka i kreće neka sasvim druga priča. Tako je, reč je zapravo dve paralelne priče u romanu. Jedna je priča između jednog ostarelog u penziji sudije i novinarke koja je svojevremeno njemu zapravo uništila karijeru. Pišući u jednom slučaju, tabloidno, izveštavajući na način na koji se, nažalost, kod nas obično prati većina slučajeva. Njihov odnos i oni ponovo igrom slučaja otvaraju korice tog slučaja, dosta nakon toga, i sada prolazeći ga pronalaze neke znakove za koje ni jedno ni drugo nisu zapravo znali ili su ih uočili drugačije i to im opet značajno njihove živote remeti. Paralelno se vodi i priča dvoje mladih Roma, koji dolaze iz jednog potpuno drugog sveta, iz jednog potpuno drugog ambijenta, sa margina društva, čija potpuno naivna i čista ljubavna veza je zabasala, da tako kažemo, u jedno prilično problematično područje, područje naše kulture,
našeg pravosuđa, naših zakona. Te dve priče se paralelno prepričaju i otvaraju nekakva pitanja, nadam se, za većinu nas. Razgovarajući sa našom koleginicom Natašom Miljković, zapamtio sam, rekli ste da kad stvarate likove, ne postoji ta mogućnost da bar nešto ne unesete svoje u svaki od likova. Sad, u koji od likova u Ostrvu Pelikana ste najviše sebe uneli? Po prirodi stvari, tu su četiri glavna lika, rekao sam, sudija, novinar i dvoje ovih mladih ljudi. Po prirodi stvari, očekivati da je to sudija. Međutim, kažem, zaista teško je to potpuno razlučiti, jer i kad pričate o nekome, kad budete možda jednog dana pričati, kad budete pitali šta priča taj sudija, vi ćete opet deo sebe i svoje percepcije uneti u vaše odgovore. Tako i kad pišete. I kad pišete čak ženske likove koji su za muškarce najteži i obrnuto, opet unosite deo svog iskustva, deo svog nečeg naučenog, deo svoje percepcije. To je nemoguće izbjeći, a možda i ne treba. Književnost ipak ne treba bude objektivna, čisto objektivna stvar i dokumentarna stvar. Ovo nije dokumentarni roman. Ali je roman koji itekako postavlja pitanja, možda i ona najvažnija. Na promociji ste rekli kako čitajući ovaj roman treba se zapitamo gde su to prikriveni zločinci u nama i šta od jednog dobrog čoveka može da napravi zločinca. Tako je, jedno od pitanja koje roman pokreće je da li ste sposobni da pronađete zločinca u sebi, da ga nađete, da ga vidite, jer svako od nas ga ima, samo je pitanje da li ga je osvestio, nije i da li ga pušta ili ne pušta da izađe na površinu. Najopasniji, to je drugo recimo pitanje koje roman tangira, nakon dugo godine iskustva za mene su oni zločini koji nastaju iz, po znacima navoda, najboljih uverenja, koji su legitimisani iz najbolje namere, koji su legitimisani i za kojih stoji često pa i državni aparat, sila, zakonodavstvo, gde ste uvereni da postupate u ime višeg cilja. To su neka od pitanja sa kojima, ja mislim, makar svaki sudija bi morao da se suoči tokom svoje karijere, a i neki drugi koji utiču na sudbine ljudi. Da li ste vi sebi lično postavili to pitanje? Gde je prekriven zločinac u meni? O, kako da ne. I ako budete pročitali roman i vidjeli te neke refleksije, vidjet ćete da je to svakako bilo nužno da bude prethodno pitanje, da prođete kroz taj proces, da probate da se samerite i da vidite u odnosu na druge kako reagujete na te stvari. O tome ima dosta u romanu. Ono što mi je zapalo za oko, kažu, kada mladić ide kod devojke u kuću, na njemu je da se dopadne, a ne obrnuto. Posebno gde su ljudi koji vas čekaju na nož. Ovo je odgovor koji ste dali na pitanje da li vam je ugodno u svetu književnosti, neposredno pred objavljivanje romana Ostrvo Pelikana. Pa da li vam je sad malo prijatnije, da li se taj mladić odomaćuje u toj kući? Da, meni je prijatno u tom svetu, ja ne bi to radio, ali sam rekao to zato što sam potpuno svestan te činjenice. Ja ipak dolazim tu sa strane. Puno puta sam i kroz svoju karijeru, koja je, kao što ste rekli, imala različite pojavne oblike, bivao u situaciji da me gledaju kao uljeza. I navikao sam se pomalo na taj... Ali onda znam šta je. Onda morate prosto da uložite veću energiju često od drugih, kao i u svojoj osnovnoj profesiji. Ako ste spremni da govorite otvoreno o nepopularnim stvarima, morate da budete vredniji, da radite više, da se potrudite bolje, da bi vas kako tako prihvatili. U književnosti, kad ulazite na pragu 50-ih, kao što je moj slučaj, pa još dolazite iz pravosuđa, pa šta će kažu ti ljudi? Kaže, šta ovaj radi uopšte ovde? Nije mu dosta što je sudija, nije mu dosta što nego sad hoće i preko leba pogača. Morate se dakle potruditi da, eto, pomenuo sam, kao mladić koji dolazi u tuđu kuću, makar bude simpatičan, dok ga ne prihvate. Dok ga ne prihvate. Vas su prihvate. Sigurno vam je daleko prijatnije bilo na promociji knjige romana Ostrvo Pelikana. Kako vam je bilo tog dana, predvečer, ja mislim, Dorćol plac da je bila lokacija, svi ti ljudi došli zbog vas, oči uprte u vas, novinari tu da vas pitaju o knjizi, ne o nekim teškim slučajevima. Opet, ako bih napravio paralelu sa prethodnim životom, sa muzikom, tada su govorili mladim bendovima da je prvi album može da bude i iznenađenje i super i neretko bude hit. Drugi album je ono što je prelomno. U tom smislu je drugi roman zapravo meni teže pao i iščekivanje njega i sasvim možda nego prvi kada idete
ste hrabri i krećete u nepoznato. Sad već kod drugog postoje očekivanja. Sad već ljudi mere, kažu ovo je bolje, ovo je lošije, ovo ima veze. Imaju s čime da uporede, neka su i očekivanja postoje. Tako da je postojala određena vrsta ovako nestrpljenja, treme, ali je sjajno bilo. Eto, uspjeli smo i pored ove korone da imamo i lepo vreme, da budemo na bezbednoj distanci, a da opet bude ljudi, jer ljudima je dosta ovih online sadržaja i promocija. Mnogi su me posle toga zvali i rekli hvala ti što ste napravili nešto da se vidimo, da vidimo da smo živi i dalje. Kad ste već pomenuli koronu, koliko vam je, ajde sad nećete me shvatiti pogrešno, ali pomogla ta cijela situacija sa koronavirusom u nastajanju ovog romana? Dok jedno ne smrkne. Dok celom svetu ne smrkne. Piscima ne smrkne. Korona je i sve to zaista na neki način, ajde da kažemo, u sve svoje negativne strane pomoć. Roman je već bio pisan, ali mi je pomogao taj period prinudne izolacije da ga pre okončam, da pre dovedem, nego što bi to bilo u redovnim okolnostima. Jer ja sam zaista gotovo kompletno to vreme kada smo bili na prinudnoj toj pauzi koristio za pisanje. I to je dodalo zaista, da kažem, na brzini nekoj i mogućnosti da se brže pređe. Jer pisanje zahteva rutinu, znate, kao i svaki drugi posao. Ne možete pisati da pišete danas, mislim, možete danas, pa za 7 dana još nešto malo, ali to nije to. Morate imati neko svoje vreme, pišete i ići ka tome. Onda vas je ova prinudna izolacija još više stavila pred kompjuter i meni je to ovako prošlo. Ja sam bio sa Ajšom i Gabrielom. Sad ja ću malo da zagulicam maštu našim gledalcima, da im dam nešto za razmišljanje. Naime, ako je verovati Goranu Markoviću, gospodina Majića, uskoro sem u književnom svetu možda vidimo u nekom filmskom, televizijskom svetu kako potpisuje... A ne kao glumce, nemojte. Pa sad ne znam, gospodine Majiću, kad se jedna vrata otvore, obično se otvore i druga i treća. Goran Marković je rekao da prepoznaje taj filmski moment u Ostrvu Pelikana i ukoliko ne grešim, vi ste i razgovarali upravo o toj nekoj filmskoj verziji mogućem nekom drugom životu vašeg drugog romana. Da, samo što ja volim da stvari idu korak po korak. Tačno je, gospodin Goran Marković i gospodin Filip David su recenzenti romana i jako mnogo su mi pomogli, što je zaočekivati, svojim savetima i iskustvom. Goran je, kada je pročitao, rekao da mu to jako filmično sve deluje. Imao je neke svoje ideje i naravno da neću sad, Bog zna kako, iznenaditi ako kažem da bi me jako radovalo da takva vrsta saradnje s takvim umetnikom jednog dana bude na ovom delu. Tako da, eto, nadam se da da. I eto, javit ćemo. Javite obavezno. Znate kako mi novinar, mi onda ćemo odmah krenuti da razmaštavamo ko će biti Ajša, ko će biti Gabriel, ko novinarka, ko sudija. Ko će biti, mi hoćemo odmah da pravimo naš casting. Gospodine Majiću, hvala vam najlepše što ste ovog jutra bili naš gost. Naša preporuka je, ukoliko već niste, da nabavite svoj primjerak romana Ostrvo Pelikana. Oni koji su ga pročitali, kažu da su čitali u dahu. Tako da verujemo da će to biti slučaj i sa mnom kada se posvetim ovom romanu sutra nakon jutarnjeg programa. Hvala vam. Najlepše bio sudija Miodrag Majić. Uživo u Probudi se.